nastavku pričamo o listu borba, o temama koje možete da pročitate, ali i ko je tajanstveni padobranac koji u vazduhu čita baš ove novine, čućemo od Elene Stojanović iz lista Borba. Elena, dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Da, videli smo taj snimak tokom jutarnjeg programa, mi smo ga puštili jer nam je i takako zanimljiv. Ali možete da nam otkrijete identitet čoveka i verom čitaoca Borba? Mi smo došli na ideju, obzirom da je u novembru, tačnije 3. novembra, bila godišnica Lajka koja je lansirana u svemir i onda smo mi eto kao, zašto mi malo borbu ne bismo vinuli visoko među oblake i eto, zahvaljujući našem prijatelju Nemanji, ostvarili smo to, eto, borba je letala na 2000 metara. Mislim da to niko nije pokušao do sada da proba da čita novine u vazduhu. Jeste malo uslovi, ali eto, dobro se snašao, i, zaista. Da, jel se zna šta je ovaj posebno čitao, šta ga je zainteresovalo ili sve pomalo? Sve pomalo, da, da bi izvadio novine, da. Zaista primijetili smo da ste svestrani. Pre svega pišete o kulturi, o turizmu, jel tako? Jeste. Obrazovanje, zdravstvo, ekologija, stari zanati, ima baš dosta tema. Lepe teme koje zaista odmaraju glavu od nekih dnevnih problema i ovih drugih informacija koje nas okružuju. Jeste, jeste. Znači, nema politike koja jeste nekada bila, kada je ondašnji list Borba bio, mi se držimo znači, samo ovakvih tema, mislimo da to i treba i da fali. Pa jeste, i po tome je sadašnja borba jedinstvena. Jeste. Tako. Da, ime koje život znači, tako vrlo je simbolično, borba, da, da, moram da primetim. Da. Malo ćemo i da, naravno, prođemo kroz ovaj broj koji je izašao 19. novembra, jednom mesečno izlazi borba, ovo je deveti broj od ovog novog aktiviranja. Da tako kažemo, ima tu naravno i o filmu i o muzici, a možemo prvo da prokomentarišemo film Život se uči iz borbe i taj naslov kaže jest, Jovana Milovanović, glavna hit serije Jugoslovenka, mlada glumica. Jeste, pa svedoci smo da se dosta serija kod nas snima što je dobro i jeste. Eto sad u ovom broju smo predstavili, volimo mlade da predstavljamo. Mm-hmm. Serija Jugoslovenka koja se trenutno prikazuje, to je intervju sa njom i drugi intervju sad je počelo da se emituje serija Kosti, znači Jovo Maksić u glavnoj ulozi, tako da ono što je aktuelno, te sagovornike i biramo kada imamo povod. Pogotovo sad za vreme pandemije, kad nekako smo svi usmereni da budemo što više u svojim kućama, u svojim domovima, da, idealno vreme i da pročitamo nešto i da pogledamo seriju. Jest, tako. Da. Vidimo i jedan sjajan intervju, Nestajemo na leto, koncert na Tašu, zlatni 50. rođendan U grupe. Jeste, naš sagovornik Žika Jelić, jedan od frontmena U grupe, zaista pola veka na sceni, mislim to je stvarno jedan jubilej. Trebao je da bude koncert u novembru, nažalost zbog ove situacije nije, ali eto oni obećavaju taj spektakl na leto na Taš Majdanu i ono što isto interesantno, monografiju. Mislim da zaista imaju i da kad neko toliko dugo godina opstane na sceni imaju svašta da napišu. Naravno, 50 godina sviraju i zaista neverovatno da baš u toj 50. godini se desilo ovako nešto da ne mogu da obeleže. Ali kako vam deluju? Možda možete da vam prenesete neku informaciju više. Da li su tužni zbog toga što ne mogu da organizuju baš sada ili nosi ih nekako onaj adrenalin i elan koji su imali uvijek, koji ih prati u suštini kroz celu karijeru. Jesu, oni su fantastični, oni su žive legende, mislim, zaista. Yes. I na Beer Festu su uvek i uvek njihovi koncerti su stvarno dosta i posvećeni, ali ja mislim da će ovo na leto na Tašu biti baš da će biti prava stvar, onako 51 godina. Yes. Možda čak i lepše nego za 50. Zašto kako da i dolikuje baš. Vidimo da ste bili u poseti Subotici, predivnoj Subotici, toplina severa, simbolični naslov. Jeste, pa mi u svakom broju predstavljamo po neki grad. Nekako je to se ispostavilo zadnjih nekoliko brojeva da su tu bili uglavnom gradovi Vojvodine. Prošli put je bila Sremska Mitrovica, bio je Novi Sad, Pančevo. Mm-hmm. Evo sada Subotica i Palić, grad secesije, stvarno i arhitektura, Narodno pozorište, Palata Rajhl. Dosta, mislim, jedva, toliko toga ima i da se napiše u tim znamenitostima da mi jedva to uspemo nekako na dve ili tri strane. Teško je, Boga mi, uklopiti na dve ili tri strane. Plus i fotografije i to, ali... Da. Dosta vas inspiriše Vojvodina u prethodnom periodu. Naravno, cijela Srbija ima mnogo toga da ponudi, ali eto, drago nam je što se Vojvodina nalazi u ovih posljednjih nekoliko brojeva. Draga, ne da saznamo upravo odgovor na ovo pitanje. Ajde, kad smo kod Vojvodine, ajmo do Golubinaca. I strana 14 ovog broja borbe. Golubinci je jedna jako lepa priča koja se zapravo odnosi na onome što isto pišemo, to su stari zanati. Poslastičar maestro Nikola Gašparović, koji nama ispričao jednu priču. On je inače tvorac takozvanog žanetinog kolača ili Beethovenovog kolača. Po njemu, znači, svaki kolač ima svoju priču kako je nastao. Postoje, dakle, on nam je ispričao indicije da je Beethoven dolazio nekoliko puta u Golubince, a povod je bila jedna žena kapetana, Žaneta. Ona je tada živjela u onom dvorcu Schloss u Golubincima. Eto, to je bila neka tajna ljubav, tajna veza. Oni su se sastajali. Postoje
i dokumenti koji govore, koji se čuvaju u Nacionalnom muzeju u Bonu, kao i medaljon koji ona njemu poklonila. I eto, obzirom da ove godine bilo 250 godina od rođenja Beethovena, maestro Nikola je dobio na predlog ljudi iz turističke organizacije Stare Pazove da osmisli kolač. I on je osmislio taj kolač koji je navodno kapetanica pravila Beethovenu, koji se sastoji od 19 sastojaka, s tim što je naš sagovornik, kako kaže, dodao je i 20. sastojak, ali neće još da otkrije koji je to 20. Pa kao svaki pravi majster. Da. Da, u svakom slučaju moramo to probati, da. Da. Ko već nije. Videli smo na početku našeg razgovora ovog vaših čitaoca koji je iz aviona čitao Borbu, a recite nam gde mi možemo da pročitamo Borbu i gde možemo da dođemo do svog izdanja. Pa evo ovako, za ljude koji žive u Beogradu, to je, znači, besplatni primjerci se mogu preuzeti u zgradi Borbe na našem glavnom ulazu. Mi Borbu distribuiramo i u kulturni centra širom gradova i muzeje i biblioteke. I eto, ko želi na kućnu adresu da dobije Borbu, šaljemo poštom da na naš mail ostavi svoje podatke ili adresu da se javi. Jedini je trošak poštarina, list je besplatan. Odlično, i to je zaista dobro za svakog ko nas gleda. Evo, možda bih mogao ja ovako da iskočim iz aviona nekom narednom prilikom za naredni broj. Hvala mnogo, sa zadovoljstvom čitamo Borbu i zaista su ove teme nešto osvežavajuće, nešto novo što nam donosite. I hvala vam na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Da smo mogli proćaskamo ovom broju. Hvala puno.